Koliko će biti povećane plate medicinskim radnicima? Zašto je kritikovala lekare iz Niša? Šta je primerena kazna za medicinsku sestru koja je na TikToku uživo emitovala porođaj u Narodnom frontu? Da li će proći zakon o zabrani pušenja u zatvorenom prostoru? Kakav pravilnik sprema? To pitam između ostalog ministarku zdravlja Danicu Grujičić. Ministarka, dobro jutro. Hvala vam što ste ovde. Pre svih ovih najavljenih tema, jedna koju svakako ne možemo da propustimo, a to je ono što se desilo u hitnoj pomoći. Radnici hitne pomoći sinoć su se okupili kako bi pružili podršku povređenim kolegama pedijatrijske ekipe koja je juče brutalno napadnuta tokom intervencije. Oni su organizovali taj protest. Ovi ljudi, znate li najpre kako je njihovo stanje? Javio mi je sinoć kasno kad su završeni svi pregledi. Javio mi je direktor hitne pomoći i rekao da su lakše telesne povrede, mada je kolega koji je udaren bezbol palicom imao jedno desetak šavova. Vozač koji je povređen nije imao prelom, tako da su pušteni kući. Međutim, jedna vrlo neprijatna situacija i bojim se da je to nešto što, nažalost, uz sve ono što gledamo na televizijama i što se dešava u društvu, da će toga biti sve više i više. Ja zaista ne znam, iskreno rečeno, kako ljude hitne pomoći da zaštitimo od takvih situacija. Prosto sam i danas poslala Goranu poruku, imaš li ti nekakvu ideju šta da radimo. Ne možete svaki put kad idete da ukažete nekome hitnu pomoć zvati policiju. Da. Ali definitivno moramo razmisliti o tome ko je zapravo od medicinskih radnika najviše ugrožen. U ovom dubokom ubeđenju to upravo jesu radnici hitne pomoći. Naše kolege koje rade na psihijatriji, ne samo kolege, nego i sestre i tehničari, imaju 20% veću platu zbog rizika posla. Pa koliko bi onda veću platu trebali da imaju ljudi u hitnoj pomoći? S druge strane, mi smo dali dana 61 volontersku specijalizaciju. Među volonterskim specijalizacijama je bila i urgentna medicina, jer u svim zdravstvenim ustanovama u Srbiji neophodna je ta hitna pomoć i neophodni su specijalisti urgentne medicine. Verujte mi, nijedan se nije javio. 26 su pisali radiologiju, 7 anesteziju i intenzivnu terapiju, 2 patologiju, 2 sportsku medicinu, 10 njih fizikalnu medicinu, ali urgentnu apsolutno niko. Prema tome mi moramo razmisliti zaista o načinima da i razlike među zdravstvenim radnicima, u zavisnosti od toga gde rade i koliko rade, zaista da budu različite. Jer ne možemo praviti uranilovku, to se pokazalo evo vrlo loše. Jer ako dođemo u situaciju da nemamo urgentne medicinare, vi nećete imati nikoga ko će na pravi način napraviti trijažu, pa i urgentnom centru. Ne treba u prizemlju i u ambulantama urgentnog centra, ne treba da sede ni neurohiruzi, ni opšti hiruzi, ni ortopedi. Masu tih stvari, kao što smo gledali u američkim serijama, svuda u svetu to rešavaju specijalisti urgentne medicine i oni su na odgovarajući način i plaćeni. Samo da kažem našim gledalcima koji možda nisu videli tu vest, policija je juče uhapsila, ovde piše ŽM 25 godina, DM 21 i UB20 zbog postojanja osnovne sumnje da su juče izvršili krivično delo nasilničko ponašanje. Sumnjiče se da su u Pop Stojanovoj ulici na Zvezdari palicom i drvenim predmetom fizički napali lekara i vozača hitne pomoći koji su potom sa povredama zbrinuti u urgentnom centru. Sve se to juče dešavalo. Imali osim tog povećanja plata načina da se ovi ljudi zaštite kako? Mi moramo to dobro razmisliti. Jedan od načina je kao u Americi da nose kamere. Jednostavno da nose kamere. Naravno, kada se pregleda pacijent nije potrebno, ali od trenutka kada oni dođu, kada lekar izađe iz automobila i dođe do pacijenta, apsolutno da se snima. To je jedan od načina. Ili da snima neko iz ekipe. Jer ja ne znam na koji drugi način možete da ih zaštitite. Ipak kada ljudi vide... Dobro je što su oni odmah uhapšeni. Naravno, ja se zahvaljujem Beogradskoj policiji što su brzo reagovali. Međutim, kao što vidite, to su mladi ljudi. To sigurno nisu roditelji deteta zbog koga je hitna pomoć pozvana. Hitna pomoć je pozvana zato što je dete navodno imalo epileptični napad. Kolega je pogledao, smatruje da to nije epileptični napad, nego histerični napad. I tu sad ima dalje da ne razlažem različite priče, da li je neko trebao da dobije bensedin ili ne. Zna se tačno kada se daje bensedin, koliko dugo traje napad i tako dalje, ali vidite, to su jako mladi ljudi. Je li dete na kraju dobro? Dete nije imalo epileptični napad. To, da. Ali šta je problem? Problem su ti mladi ljudi. Ko su ti mladi ljudi? Jesu to članovi porodice? Da li su to roditelji? To sigurno nisu svo troje roditelje. Znači, 21, 22 godine.
istraga će da da svoje mišljenje i mislim da to zaista treba u medijima objaviti i na adekvatan način kazniti. Tu su došli ljudi koji su hteli da ukažu pomoć detetu. Zašto je dete tako reagovalo? Kakva je situacija u toj porodici? Ajde sad socijalnu službu da uključimo, a ne da opet neko nekog ubije. Evo sad su doktori dobili batine i vozači i tehničari. Ajde sada pre nego što se desi incident, dajte odreagujte. Neka se uključi socijalna služba. U kakvim uslovima živi to dete? Kakvi su mu roditelji? Da li dete, ako ima epilepsiju koja nije kontrolisana lekovima, da li dete uopšte uzima lekove redovno? Znači, sve to treba ispitati i ima tu, treba da se uključe još neke službe. A ja, mnogo mi je žao i evo, zaista mi je krivo što je napadnuta ekipa hitne pomoći. To su ljudi koji prvi izlaze da nekome ukažu pomoć i mislim da su uvek negde na prvim linijama odbrane. Bili su i za vreme COVID-a, imali su ne znam koliko transporta. To su stotine hiljada, da tako kažem, iz jednog mesta u drugo, iz doma zdravlja na infektivnu, iz infektivne u različite bolnice COVID koje su bile tada otvorene. Prema tome, i nikada vi niste imali problem da neko kaže neću ili tako. Prema tome, mi moramo naći načina i da ih zaštitimo. Da li hitna pomoć generalno dobro funkcioniše? Neretko se čuje, ja verujem da neki ljudi koji sada ovo gledaju kažu pa jeste, ali evo zvao sam ih, čekam, ne znam, 15 minuta na vezi da se jave, čekam da dođu i tako dalje. Verujem da ima, mislim, ne želim naravno da aboliram nikako ove ljude koji su napali, nikako, apsolutno. Ali evo, da li tu ima prostor za neko unapređenje da bi to bolje sve funkcionisalo? Ima. Vrlo jednostavno, porodični lekar. Znate, ne treba za svaku stvar da vi zovete hitnu pomoć, jer nije sve za hitnu pomoć. Dobili ste temperaturu u redu, hoćete savjet, ali onda najnormalnije da se javite svom lekaru opšte prakse. A takav lekar opšte prakse ne može da ima sadašnju platu. Znači, ako je on vama na izvolite 24 sata, zato što vas poznaje, zato što zna vašu zdravstvenu situaciju i zato što će onda zovne hitnu pomoć kada treba. Znači, opet reorganizacija, opet primarna zdravstvena zaštita. Ako organizujemo dobro primarnu zdravstvenu zaštitu, na tome sada radimo, da se napravi jedan odgovarajući plan i opet poziv, stalno poziv mojim mladim kolegama, nemojte bežati od opšte prakse. Sa druge strane, naravno, svi žele da budu veliki hiruzi, da se bave, eto, radiologija, vidite da je vrlo popularna. To je salonski posao. Vi sedite kod svoje kuće i u današnje vreme digitalizacije vi zaista možete kod kuće da radite taj posao. Opisujete snimke i tako dalje. A onda je onaj lekar koji je u direktnom kontaktu s pacijentom, u zavisnosti od vašeg opisa i stanja pacijenta, donosi odluku kako će se pacijente dalje lečiti. Znači, nikada pregled neće moći da bude zamenjen. Nikakvim robotima, nikakvom artificijalnom inteligencijom, ničim. Znači, mora da postoji taj kontakt. Ako to dobro uradimo, ali opet moramo nagraditi te ljude, pogotovo u unutrašnjosti. Mislite li da je to moguće u nekom doglednom periodu? Da, ako krenemo odmah i ako zaista budemo se svi založili za to, a mislim da je većina mojih kolega apsolutno shvata koliko je značajna primarna zdravstvena zaštita, mislim da za 10 godina možemo da imamo zaista jedan odličan. Kad smo kod tih kazni, ajte da odmah završimo i ovu priču u vezi sa Narodnim frontom. Medicinska sestra koja je emitovala uživo na TikToku porođaj. Koja je tu, prema vašem mišljenju, primjerena kazna za tako nešto? Ona je za početak suspendovana i dalje postoje zakonski okviri u kojima se prema njoj mora postupati. Ne smete joj dati odmah otkaz, jednostavno je takav nije zakonski postupak. I ja sam samo zamolila i profesora Mikovića, koji je stvarno odreagovao onako kako treba. Molim te, rekla sam mu samo da bude sve po zakonu, jer vrlo lako se može desiti da ako negde mi pogrešimo, sutra njoj isplaćujemo odštetu. I da morate da je vratite na posao. Tako je. Prema tome, ja isto tako smatram da bez obzira gde će ona sutra biti, vi nju ne možete ostaviti bez posla. Ali da ona mora da prođe ponovo medicinu rada i da prođe jedno ozbiljno psihološko testiranje, da se vidi, ona sigurno negde može da radi, ali ovde ne. Njena priča da ona slučajno ostavila telefon, pa ne ostavlja se telefon vertikalno. Vi kad ostavite telefon... Da, spustite ga, on snima plafon, jel? Jel tako? Da. Tako da i ono što mene brine, da li je moguće da niko zaista nije primetio šta ona radi. Da li je moguće? Da. Ja sam videla da su ljudi koji su bili u porođenoj sali zaista bili okrenuti ka toj ženi, da prihvate dete i tako dalje. Hvala Bogu, sve je lepo prošlo. Ali ne mogu da verujem da niko nije primetio šta ona radi. I postavlja se uopšte pitanje etike. Pravo da vam kažem, evo ide sada i ova nova matura, novi način upisivanja na fakultete. Ja lično mislim da psihologiji mora da se da mnogo veći značaj. Ne samo u smislu kurative, u domu zdravlja, u
školi i tako dalje. Mislim da zaista svi treba da prođu jedno psihološko testiranje pre bar ulaska u medicinski fakultet. I zaista to će se zvati da li test sklonosti ili kako god. Sve može da se nauči. I biologija, i hemija, i sve ostalo. Možete, ako ste nešto propustili u oku srednje škole, možete da jednostavno, kako da kažem, nadoknadite. Ali ako niste dobar čovek, ako zaista nemate tu u sebi želju da odmah reagujete, da odmah nekom pomognete koji u nevolji, ne treba se baviti medicinom. Apsolutno se slažem sa vama. Ajde da sad ove lepše teme u ovom trenutku, u ovom delu našeg razgovora, pre nekoliko dana ti najuspešniji diplomci dobili su zaposlenje u struci. Koliko mladih lekara je dobilo posao? 100 lekara i 100 medicinskih sestara i zaista to je jedna lepa tradicija da sad već da tako kažem. To su bili diplomci 2021. Oni su malo čekali duže zato što 2022. je bila izborna godina, tehnička vlada i tako dalje. Ali evo sada gledam, već ćemo od juna meseca krenuti da pripremamo ovu decu koja su diplomirali 2022. Ali to je samo jedan aspekt. Kad sam došla na mesto ministra, prva stvar koju sam zvala jeste da vidimo koliko ima zaposlenih sestara i doktora u službi za zapošljavanje. I dobila sam cifru od 1400 lekara i 4000 sestara. Znači, ovo je samo kap u moru, ovakva vrsta zapošljavanja. I ja sam, eto, sad čula jednu novu vest. Znači, već lekara ima negde oko 1600. Ono što je lošo u našem sistemu, ta digitalizacija u zdravstvu još uvek nije dobra, moramo mnogo i jako brzo da radimo na tome. Znači, veoma brzo mora da se radi, da bismo u svakom trenutku na klik imali sve podatke koji su nam potrebni, jer to jeste važno da biste mogli da planirate kadrove i sve ostalo. I ja ću razgovarati, nastavit ću razgovore, ja sam već imala razgovore sa ljudima sa Juga i sa Kosova i Metohije, ali ću nastaviti razgovore i sa ovim ostalim lekarima. Ima dece koja bi recimo za nekakvu nadoknadu od 200-250 hiljada dinara išla i u selo da rade. Zašto da ne? Moramo o tome da razmislimo, jer odgovornost lekara koji radi u unutrašnjosti, pogotovo u domovima zdravlja koji su 30, 40, 50 ili 100 kilometara udaljeni od prve bolnice, a verujte mi, takvih domova zdravlja ima, ne možemo imati isti pristup ka takvim domovima zdravlja i onima koji imaju bolnicu u istom dvorištu. Ja sam, evo, meni je prosto u Kruševcu kad sam bila jedan lep primer saradnje kolega iz bolnice i primarne zdravstvene zaštite. Dom zdravlja je praktično preko puta bolnice i kolege iz bolnice su spustile svoje specijalističke službe u dom zdravlja i oni tamo rade, nije problem ni zakazati, niti bilo šta drugo. Tako da, ali moram opet nešto da kažem, sad će me možda muškarci malo kritikovati, ali i gradonačelnica je žena i direktorka bolnice je žena i direktorka doma zdravlja je žena. Znači, zaista se ponašaju domaćinske. Eto, to je jedan lep primer saradnje. U drugom mestu opet imate u istom dvorištu, ne razgovaraju jedni sa drugima. Da. Znači, domovi zdravlja su vraćeni pri Ministarstvo zdravlja. Mislim da je ogromna greška bila njihovo udaljavanje iz ministarstva, jer su se onda lokalne samouprave i njihovi tamo šefovi opština i tako dalje počeli baviti stvarima kojima nemaju pojma. I negde je zaposlen veliki. Ja razumem ljude da oni žele da izađu u susret i da ljude koji nemaju posao zaposle. Da. I to je potpuno u redu i potpuno legitimno. Ne možete na uštrb medicinskih sestara zapošljavati nemedicinske radnike. Tako da mislim da uz jedan dobar plan, a morate imati dobre podatke i mi sad te podatke moramo da prikupljamo pešice, mi možemo zaista da napravimo jedan dobar sistem, jer mislim da je i ova COVID-epidemija upravo pokazala koliko je značajno imati državni sistem. Da, naravno, apsolutno. I predsjednik je pre dva dana, ili juče, ili prekjuče, pre dva dana, najavio da će biti povećane vanredno plate lekarima, odnosno svim medicinskim radnicima. I znate li koliko bi to povećanje... On je rekao značajno, ja sad ne znam tačno. Naravno, zavisi će naravno i od budžeta, mislim. Da, ali je važno, naravno, da se ide... Naravno da je važno, ipak Rumunija je članica Evropske unije. Oni su mogli od 1.000 evra da daju lekarima. Ali meni se sviđa ovako kako su napravili u Bugarskoj, recimo. Znate, oni su, ako ste specijalista, imate određenu svotu novca. Ali, recimo, vi ste hirurgi i umete da uradite neke elementarne hiruške intervencije, odnosno te neke jednostavne ili srednje teške. Onda imate tu nekakvu srednju kategoriju koja može i komplikovane operacije da radi. Imate eksperte.
Ekspert ima tri puta veću platu nego ovaj koji može da uradi elementarne stvari. S tim što mi bismo vrlo brzo došli, dok ne napravimo sistem, u situaciju da u jednoj klinici imate 20 eksperata. Možete imate dvoje ili troje, to je plafon. Da, da. Prema tome, mnogo posla nas čeka u organizaciji. To je, nažalost, posao koji se ne vidi, a koji može dobro da se odrazi i na zdravstvene radnike, ali na pacijente pre svega, tek za par godina. Ali ako ne budemo to sada počeli da radimo, bojim se da ćemo ostati u jednom sistemu koji je organizovan 1945. godine i nije se odatle makao dalje. A vi kažete ovako, kad napravim pravilnik, doktori neće imati vremena da rade dopunski. Pa, nađite mi jednog lekara opšte prakse koji radi dopunski. Pazite, oni pregledaju 30, 40, nekada i 50 dnevno. Samo da kažete dobar dan i doviđenja. Kako? On je umoran. Da, da. Ne može da radi. Ali se onda postavlja pitanje, ako su moje kolege koje su u hirurgiji odmorne, pa šta su radile prepodne? Pritom ne mislim samo na hirurgije, mislim i na interniste i na neurologe i sve ostale. Znate, ako uopšte imaju snage, jel? Tako je, ali moramo u domove zdravlja vratiti sve one specijalističke službe koje su ukinute posle 2000-ih. Velike su greške napravljene. U toj nekakvoj reorganizaciji pokušali smo da kopiramo bogate zemlje, što je bilo jako loše. I evo sad samo jedan primer. Recimo stomatologija. Građani stariji od 65 godina imaju pravo na besplatne proteze. Neki dan u jednom malom mestu svi starci se smeše, lepe proteze, zubi super, svi mladi krezavi. Ne može tako. Znači, mi moramo zaista vratiti stomatologiju, inače ispada da naš fakultet, naši fakulteti stomatologije edukuju ljude za Kanadu, Švajcarsku ili tako. Ili za privatnu praksu. Ti mladi ljudi, ajde da napravimo nekakav, evo recimo, ideja za nekakav intervju među njima, da li su zadovoljni svojim platama, da li su zadovoljni svojim statusom. Mnoge su greške napravljene koje moramo sada ispravljamo u hodu. Da, i lista čekanja također uvek tema nad temama, ja mislim, za mnoge ljude. Vidim da ste i za politiku govorili o tome. Kako se to može rešiti? Zapravo da se makar donekle ublaži taj problem. Što se tiče, morate razlikovati liste čekanja kada su u pitanju one bolesti od kojih možete da umrete, kao što su kardiovaskularne. I tu zaista, evo, rekonstruisat ćemo i ovu staru zgradu Dedinja. Mislim da se završava ove godine ta nova zgrada gore u Kamenici, gde jedan deo će pripadati i Institutu za kardiovaskularne bolesti. S druge strane, ide rekonstrukcija kompletna, već je u toku jedan deo druge hiruške klinike, odnosno klinike za kardiohirurgiju i klinike za vaskularnu i endovaskularnu hirurgiju, gde će zaista biti onakvi uslovi smeštaja pacijenata kao što su u novoj zgradi kliničkog centra. S druge strane, nama sledi sređivanje čitavog i kliničkog centra. Najveći problem je zapravo, to su magnetne rezonance, da kažemo tako. Kardiohiruške intervencije ipak se ne čekaju toliko dugo, jer zaista rade kao u fabrikama. Zaista rade kardiohiruzi i evo, to su stotine ljudi koji su oni već preko 1000 i nešto ljudi, skoro 2000 operisano samo u prva tri meseca ove godine. To je zaista ogroman broj. Znači, moramo i sami malo da povedemo računa i o svom ponašanju, i o jelu i o piću. Opet, primarna zdravstvena zaštita, opet obrazovanje zdravstveno. Znači, sve se svodi na dobro organizovanu primarnu zdravstvenu zaštitu. Jednostavno, edukaciju ljudi. Uvek će biti ljudi koji neće ništa slušaju. Ali, biće veliki broj, pogotovo ako krenete da ih učite od malena. Dece koja će nekakve zdrave načine života prihvatiti. Što se tiče ortopedskih operacija, to je najduže liste. Prvo, dogovorili smo se da ćemo na 6 meseci, to će biti sad izvaničan stav i dopis svim ortopedskim odeljenjima, na svakih 6 meseci mora da se proverava lista. Prvo da se vidi da li je neko već operisan na nekom drugom mestu, da li je neko operisan privatno, da li taj neko zaista ne može da hoda ili taj neko ima tegobe pa i ne želi da se operiše. Znači, kako god vidite koksartrozu, moje kolege hirurzi stavljaju na listu čekanja i to su stvarno besmislice. 33. godina, ne znam ova, ne znam ona. Ja sam se dogovorila sa kolegama sa Banjice da se oni oslobode akutne traumatologije i obećanje je da će za 2-2,5 godine
moći da reše čitavu listu čekanja. Ja ih opet molim, postoje i javljaju se sve više i više ljudi koji se leče na druge načine. Pitanje je kada ćemo krenuti sa stem ćelijama. Regenerativna medicina se razvija krupnim koracima. Postoje druge metode lečenja. Onda ovaj banjski turizam je nešto što apsolutno treba podržavati. Jer u malo zemalja u svetu vi kad odete u banju možete da dobijete i pregled lekara i adekvatne terapije za vaše tegobe koje imate. Znači i to postoji. Mene je žao što ne može svako sebi da priušti 3 nedelje nekakvog boravka u banjama, ali moramo videti šta ćemo i sa tim, jer taj, da kažem, zdravstveni turizam je nešto gde Srbija je zaista bogata velikim brojem rehabilitacionih centara. Mi imamo u svim tim centrima specijalne bolnice. Da li privatizacija, da li obnoviti, da li ugovori sa RFZO-om? Vi znate da u Vrnjačkoj Banji naši dijabetičari svake godine mogu da odu 2 nedelje i tu se stalno pravi raspored, ali nije Vrnjačka Banja jedino mesto. Da, naravno. Znači, uraditi nešto da taj prostor bude kako treba, a za magnetne rezonance, pravo vam kažem, ja bih pozvala i šefove radiologija i direktore i kliničkih centara i bolnica. Mi smo u kliničkom centru Srbije, recimo, do skora imali 2 magneta. Sad imamo 4 magneta za hronične pacijente. Ajde da ne zakazujemo na ovom magnetu, jer ipak traje dugo pregled, pola sata, koji je za urgentnom centru. I to je fenomenalno. Mi prvi put možemo urgentno da uradimo magnetnu rezonancu, što je bila mislena imenica nekada. I to je super. Ali, i sad se opet zakazuje za 2 godine. Pa kako? Bili su 2, zakazivalo se na 2 godine. Bar sad za godinu dana. I ono o čemu sam uvek pričala, molim vas, morate napraviti razliku između onih koji treba da se slikaju za godinu dana, jer je to kontrola, i onih koji moraju da se slikaju odmah, da bi se, naravno, da bi se obavila ta dijagnostika. Znači, opet dolazimo na organizaciju. Ali ne može sve dana Grujičić da im organizuje. Moraju malo da budu inventivni i šefovi radiologija, i direktori bolnica i ostalo. Jedini kliničko-bolnički centar koji je ostao bez magnetne rezonance i kome ćemo sada nabaviti magnetnu rezonancu je Zvezdara. Znači, i oni će imati. A svi ostaje, znači, 4-8 magnetnih rezonanci, a do skora smo imali samo 2. I opet se čeka 2 godine. Znači, ima da se napravi centralna lista i gotovo. Ovo što ste došli ušli u polemiku sa lekarima iz Niške klinike za kardiohirurgiju, oni su rekli da su eliminisali liste čekanja radeći vikendom bez novčane naknade u prethodnih, čini mi se, 100 dana. Vi ste izjavili da je to diskutabilno, jer su oni od ozbiljnih operacija uradili 60-ak. Za to vreme, kažete vi, Dedinje je uradila 702 radnim danima, kardiohirurgija Kliničkog centra Srbije 400. Direktor te klinike, Dragan Milić, odgovorio vam je, rekao da su vaše izjave neistinite, proizvoljne. Rekao je da su oni obavili u jednoj sali koju imaju sa jednom tom mašinom 102 operacije, na Dedinju 7 sala i 8 mašina, uradili su da 702. Pozvao vas je da ne omalovažavate lekare i da obezbedite neophodnu opremu. To je njegovo viđenje stvari. Ja sam podatke koje sam iznala dobila sam iz informativnog sistema Kliničkog centra Niša. Znači, ako su oni kucali negde operativne nalaze na drugom mestu, ja stvarno... Mislim, ja znam kako je to kod nas u kliničkom centru ukucati u informativni sistem. Znači, to su podaci zvanični koji su dobijeni iz njihovog informativnog centra. Drugo, ja uopšte ne omalovažavam njihov rad. Samo mislim da je upravo Niškoj kardiohirurgiji da su mediji napravili medveđu uslugu, znate. Jer naravno da su se svi oni koji su više stotina operacija uradili i na kardiohirurgiji u Kliničkom centru Srbije, i u Kamenici, i na Dedinju, naravno su se našli povređeni. S druge strane, ajte da proračunamo koliko je radnih dana bilo, da li su morali sve da rade vikendom, i od tih 300 i nešto operacija koje su radili, 60-ak je bilo kardiohiruških. Ove ostale su bile i vene i fistule za dijalize i tako dalje. Ajde sad da ne ulazim dalje u detalje. Ove 102 operacije. 102 čini se. Ne, 300 i nešto su oni uradili, da se razumije. Ali tu je i vaskularnih operacija i kardiohiruških, po onome što sam ja dobila iz Niša, je bilo 60-ak u tom periodu. Znači, to je period od 24. januara, ja mislim, do 11. aprila. I mislim da se, ne znam, mislim da nisu morali iskreno da rade besplatno i vikendom. Ja sam neko ko smatra da lekari ne treba da rade besplatno. Da država, pogotovo u državnoj ustanovi, ako radite i ako radite prekovremeno, treba da vam plati na pravi način. Evo sad ću vam napisati samo razlika i zašto hiruzi idu privatno i zašto daju sada i otkaze, profesori i ostali. Jedna operacija kuka na Banjici košta 19.000 dinara, ne računamo materijal. A te iste ruke koštaju oko 350.000 dinara, recimo, u privatnoj bolnici.
Jasno je. Ako hoćemo privatni sektor, što uopšte nije loše, da uvedemo čitav sistem, znači te cene se moraju na neki način izjednačiti. Priče o uranilovki moraju da prestanu, nismo svi isti, nismo svi jednako sposobni, nemamo svi isti talenat. Ali jesu li oni u Nišu uspeli to o čemu oni pričaju, da ukinu liste čekanja? Pa da, ali određeni broj tih pacijenata je skinut sa liste zato što nisu želeli kod njih da se operišu, nego su otišli na Dedinje. Tako da, mislim da takve stvari treba prepustiti profesionalcima. Znate, a mediji, naravno, treba da pohvale sve ono što se radi, ali ja sad ne moram da se ponašam onako kako bi mediji to od mene očekivali, pa ni doktor Milić. Doktor, da, da. To je njegovo viđenje, ja nisam omalovažila, samo smatram da je uz dobru organizaciju to moglo se uraditi radnim danom. Da je moglo se uraditi radnim danom i da li ste na ovaj način osjećaju to što ste vi sad rekli, prozvani svi ovi lekari, da recimo sa Dedinja, to hoćete da kažete, da im ovi iz Niša kažu mi smo uspešni, a vi ste uradili, ne znam, 12 puta više, pa to nema veze. Nagrađivanje i uopšte procena rada lekara treba prepustiti lekarima, a ne medijima. Ovo što više nema toliko, ne priča se o toj zabranjeni pušenja u zatvorenom prostoru, jeste li od toga odustali? Ne, nije se odustalo. Mi radimo na zakonu, nego znate kakav je postupak. Prvo, kad napravite nekakav predlog, to ide na razmatranje u sve sektore Ministarstva zdravlja. Pa onda ide u sva ministarstva. Pa onda vi dobijate mišljenje. Pa onda nešto oni daju primedbe, pa to menjate, usklađujete. Pa tek kad sve to prođete, prvi krug, drugi krug, onda ide na zakonodavstvo. To malo će trajati, ali ja mislim da kao zemlja ne smemo da se zaista brukamo. I evo, već su zemlje u okolini to uvele. Znači, ne vidim zašto mi ne bismo uveli u zatvorenom prostoru. Vi nikome ne možete zabraniti da puši. Kogod hoće, neka puši. Ali ono što, recimo, prosto jedna zamerka, da tako kažem, dragim pušačima, retko kad vam pušač pokaže cigaretu i kaže da li vam smeta. Znači, njegovo zadovoljstvo je njegovo zadovoljstvo. On, pristojni ljudi, naravno, pitaju vas koji sedite u njihovom društvu, vidite da vide da ne pušite, da li to vama smeta, jer ima ljudi kojima zaista smeta. Da. Masa ljudi ne ide ni po restoranima, ni po kafićima, upravo zbog tog dima. I ono što je mene iznenadilo, to je podrška mladih ljudi. Ja, kaže jedan momak, ne izlazim nigde zimi zato što ne mogu da izdržim taj dim. Onda mi radimo sada i na tim ekonomskim procenama i mislim da uopšte neće biti problem ni za kafiće, ni za bilo koga drugoga, da će imati možda čak i više posetilaca nego što imaju sada kada je dozvoljeno pušenje. Da, sam mišljeno neki podatak u Americi da se taj broj pušača, da je na rekordno niskom nivou u zapadnim zemljama. Pa znate kako, smanjuje se veoma taj broj. Amerika je jako velika i vi zaista imate sjajne specijalizacije specijalističke službe, njihovi neurohiruzi su zaista, oni koji su vrh, nisu svi, ali oni koji su vrh, zaista su vrh. Ali imate upravo porodične lekare po toj centralnoj Americi, znate, lekari su ti koji se slušaju. Tako je naviknuto i to se godinama radi i opet dolazimo, opet primarna zdravstvena zaštita. Naravno, kad ste vi poslali ministarka, mnogi su ljudi rekli jao, pa ne, pa kao nama treba Danica Grujičić kao doktor, kao lekar, kao hirurg, toliko nam je ona neophodna. A od kad ste poslali ministarka, stižete li da se bavite pacijentima? Ne, i nema potrebe. Moji mlađe kolege su preuzeli praktično celu patologiju. Jeste, vi ste to već govorili i pre nego što ste ošte bilo pričao. I sad skoro su mi pitali da li operišeš, ja sam rekla samo kad me oni pozovu da uskladimo termine, da ja budem tu. Ali za savete ste uvek tu i za procene. Dobro, malo konsultacije i tako dalje. Oni meni ostave da vidi prof. Tako stoji na desktopu. I onda prof pogleda, napišem tamo šta mislim i onda idem dalje. Jer oni ne znaju kada ću ja doći. Ja dođem nekad uveče, nekad nedeljom, subotom i tako dalje. Ali vrlo sam ponosna na njih. Mislim da su dobri neurohiruzi. Naravno, moraju da rade na sebi i da se dalje usavršavaju. I za koju godinu Dana Grujičić će biti istorija, a oni će biti aktuelni. Ali uvijek će učiti od vas, zaista, to što vi ostavljate i to što ste vi uradili u medicini, malo ko je uradio do sada, stvarno to znaju svi pacijenti. Hvala vam mnogo što ste bili ovdje danas. Hvala vama.